pa, u početku jesam. Kasnije smo, da, popričali smo o tome i poslednji put pre nego što je otišao mi smo bili u svađi i da, naš odnos je zaslužio, mislim, po tom odnosu pre njegovog izlaska, da, jeste mali budžet i možda bi bilo glupo da sam dobila veliki, kao što je on rekao da bi voleo da mi da, zato što ne može da sudi ova dva dana da budu presudna. On je ovde ipak... Kako oni spasuju za veliki? Pa dobro, Ana je stvarno, ja ne mogu da osporim, Ana je od početka realitija njemu bila, eto, prijatelj. Stvarno, nikad ništa loše nije rekla, bar da ja znam. Tiho dole, ljudi! Nije ga pljuvala, to sam ja znala i bez njega. Kao što mi je on to posle ispričao, ne mogu ni ova dva dana baš da budu presudna za naš odnos koji smo imali, eto, 2-3 meseca pre njegovog izlaska. Dobro, ćemo otkriti, si ti ta transfera na kraju? Ne znam ja ništa. Dobro. Izvoli Mićo, molim te kratko da idemo dalje. Ja mislim da bi gospodin Bradović rješio problem da stavi Maju Zominjanu broj 1. Nemoj da utičete, ali nije daleko. Ja kažem moj prijedlog. Da stavi Zominjanu, mislim da bi izazvao... A Mićo, izvini. Što? A neću, ne mogu, neću uopšte da pričam. Što? Ma nemam šta pričat. Ljudi, draži mi je ovako da se izrazi, izvrka ga lijevom rukom svaki dan, nego s njom išta ima. Daleko od očiju u nas pričat o svemu. To je najbolje za tebe za njegovim. Sve su mi rekli da kažem. Sve ja što nje govorim, sve mi je rečeno da kažem. A zašto vi smatrate da odlazak... Vas dvoje ne ide zajedno odmah neka priča. Ne, što pričate o svemu što se izrešavao. Jel mi Milca krajnji cilj? Bolje se malo pozabavi s prijateljima tvojim. Šta kažeš? Bolje se pozabavi s prijateljima. Nećemo odbirati čovjek i nadobir nijedan. Šta mi je bolje? A vidi, ja kad kažem kom je kakav cilj... Ti si meni rekao da je ona juče, sinoć si mi rekao. A danas je ne, sinoć si mi rekao. A to si ti meni rekao. I ti rekao jeste. Šta sam rekao jeste? Od sopa ja se rekuneš da nije. Je. Okej, dečko može da kaže jedno, misli drugo, tako je, sad... U realitiju smo. Mnogo se o tome i raspravlja i ljudi bi voljeli da gledaju ovo i da slušaju ovo i da otkriju naravno svaki tvoj odnos koji nije razrešen, ali apsolutno je njegova stvar. Koga će da uzme... Sačekaj, Miljane, pričam. Izvini, Ivana. Tvoj odabir koga ćeš da staviš za omiljenog i za potrčke, to niko ne treba. Ali ja razumem da bi mnogi želeli da saznate i da vidite. Ajde ovako, prokomentarisali smo budžet ljudi, sada ćemo preći na izbor potrčaka. Izvolim, bilo možeš, naravno. Jer bila je dosta, šutio sam, nisam komentarisao. Aha, hoćeš da dodaš, naravno. Na primjer, za Sofiju Unu, što sam promijenio mišljenje, ostalo mi je na kraju... Troje ljudi. Znači, Ana, Sofija, Una i Marko MMA. Kad sam joj dao mali budžet, onda sam skontuo da su samo još oni ostali. Moje mišljenje je da Sofija, Una zaslužuje između njih troje taj srednji budžet. Zbog to koliko smo ovdje dugo bili zajedno. Vidim, neki je napadaju zbog ovog, zbog onog, ruke, hahu, ja sam ti prvo za to govorio. Ali ti ovdje nisi bila ni sa jednom osobom. Dostojanstvena si ostala, pogotovo na početku, lažeš ovo, lažeš ono, svašta nešto. Kad sam vidio, možda bi ti dao mali budžet, ali kad sam vidio ko je sve ostao, tebi sam dao. Što se tiče Ani, ja nijednog nisam rekao da sam ni na njenoj strani, ni na Zvezdanovoj, trenutno u normala smo u odnosu, ali ja ne mogu nekog upoznat za dva dana. Trenutno sasvim je okej sve. Šta je ono još bilo? Kome još nije nešto bilo jasno za budžet? Ne znam. Marko Marković, to smo već obrazložili. Ne, ali kad je bilo, niko nije ustao ništa rekao, sad svi imaju neko svoje mišljenje što se tiče budžeta. Osim i Miljana, samo i Miljan ustao i rekao. Dobro. Bilo li ostani na nogama? Ajde da krenemo na izbor potrčaka.